Ja sam Vladimir Vučković i ovo je moj gvint, dogma. Dobro pitanje. Priča je krenula, pa, davna prošlost je da je moj otac radio u Jagodinskoj pivari i imao ideju krajem 80-ih, početkom 90-ih da napravi, bila bi stvarno prva pivara. Mene to tad nije interesovalo, otišao sam za Beograd, studirao, a negde pre 6, 7, 8 godina se javila ideja kako je krav pivarstvo krenulo. I moj šurak bio zaljubljen u pivo, da se pravi neka zanatska pivara. Tako da je tada otprilike nastao gvint, nešto kasnije od dogme. I odatle se i mi znamo i kreće ta neka priča o zanatskom pivarstvu, o dogmi, gvintu i naše druženje i saradnje. Da, grozim se tih, našao sam dedin recept na tavanu, dede pravio pivo. Ne, priča kreće pre 6-7 godina prava i gvint je u tome. Gvint je u tome da nikada nema preciznog odgovora. Dakle, gvint je u tome da je na kraju znak pitanja i da čovek nikad ne zna šta ga čeka, tako evo ja pod neke starije dane, srednje starije dane uđoh u tu priču o zanatskom pivarstvu. Gvint kao reč ili gvint? Da. Pa da. Pa što si u tome što i s njima kada pričaš, retko kada možeš nešto da objasniš. I onda kad je nepoznat pojam, zapravo pređeš na tu stranu da ne može sve da se objasni direktno i sve da bude jasno. I u tom smislu gvint je za njih neka fora, neki štos, neki preokret u nečemu, a možda podsvesno ostane da se u životu dešavaju takve stvari da mokrneš gvint i da odeš na neki drugi put od onog koji si planirao. Standardna pojava u nekim ranim 40. Godinama je želja da se stvari menjaju. Ogroman broj ljudi to ima. Neko ko je u praksi, ko se dokazao u biznisu, želi da postane predavač. Neko ko je bio predavač, profesor i slično, želi da nešto gradi od nule. Tako da ne mislim da sam tu nešto poseban. Kod mene se stvorila ta želja da sa tog nivoa predavanja, priče, obučavanja drugih, nešto radim sam, ali nisam bio ni tu previše originalan, jer sam praktično ispratio tu priču opet koji su u mom bliskom okruženju pokrenuli pre svega šurak. Tako da, ali dobro, bio sam dovoljno hrabar da ispratim to i da se sa oblaka spustim na zemlju. Nema tu previše iznenađenja za mene i sa tih oblaka sam znao da je u Srbiji na zemlji teško, da operativno biznis ima mnoge probleme. Neću da se žalim na državu, siguran sam da u ovoj našoj oblasti zanatskog pivarstva svako prođe onako kako je zasluživao, pre svega na osnovu svojih sposobnosti. Niko nije nekome kriv što lošije stoji, niti je neko uspeo zato što mu je neko to omogućio. Zanatsko pivarstvo je kao svaki biznis jako težak, ima svoje specifičnosti. Nama je teško da se probijemo pored velikih industrijskih pivara koje osvajaju lokale različitim ustupcima koje im čine. Tako da je tržište skučeno, naročito u Srbiji, gde ipak standard nije dovoljno visok i gde zanatsko pivarstvo
predstavlja i dalje neki luksuz, manje više. Tako da su to ograničenja, ali opet kao u svakom biznisu, ako si pametan, ako si prodoran, ako imaš ideju, biznis model, možeš da napraviš nešto. To sam jedva dočekao, jer u Jagodini, ako mi je nešto ostalo od te rane faze, šetnje onom glavnom ulicom i taj miris pored one nekadašnje velelepne pivare, nisam tada ni znao šta je to i kad sam ga osetio u proizvodnji, to je to. Meni zapravo smeta što ovako u tap rumovima koje mi danas imamo, se taj miris i ne osjeća praktično, što on ostaje ovako u proizvodnji, to je prava šteta. I nisu mi jasni ljudi kada nešto pričaju da im to smeta, to je dokaz da nije sve sterilno i da se stvari rade, proizvode i da svašta tu ulazi. Čiče je otišao s tim našim vozom zapravo u godinama kada je svet baš se onako odlepio i krenuo na gore. Te 90. su bile sjajne za svetsku privredu i kada smo mi mogli da uhvatimo taj talas i da se vežemo više za zapadnu Evropu, mi smo na ovim područjima imali drugačija posla i to je nestalo. Taj voz je otišao, tako da u široj slici mi u Jagodini smo imali Čiču, u drugim gradovima su imali neke druge simbole. Sve to žalosno, ali očigledno je bilo neizbežno iz ove perspektive. Nešto se očuvalo, Čiča danas postoji do duše u drugom gradu, nije to ta priča. I to je, ne znam, ni u svetu mnoge pivare nisu opstale. I da nismo imali te probleme i ratove 90-ih, pitanje šta bi se desilo. Tako da danas imamo te velike, globalne, ogromne pivare, a kontratežu umjesto Čiče prave ove zanatske pivare i zajedno se trudimo da dođemo do tog Čiče, jel? Ne znaju mnogo, kao svi tinejdžeri imaju svoj život, shvataju to kao deo nekih životnih promjena. Siguran sam da će to dobro da bude za njih. Ne mogu oni da ispovezuju sad šta si radio i da si u nekim zrelim godinama menjao posao. Njima će to biti neka normalna stvar i kasnije će povezivati to. I mislim kada budu u našim godinama da će tada više pitati i za Čiču i za te promjene u karijeri kada se oni budu sretali s nekim sličnim izazovima. Da, mislim da će do tada imati svoj neki uobičajeni put, moguće korporativne poslove, a da će onda se zapitati a šta ono beše, šta je to proizvodnja, šta je to kad nešto gradiš od nule. Vidjet ćemo, oni su doduše pametniji od nas, moguće i da će ranije to shvatiti u poređenju s našom situacijom. Podcasta, fuck! Delimično, u svakom poslu je neizbežno imati disciplinu, higijenu, procesa, organizacije ljudi. Na površini to treba da bude raspevano, bilo da si predavač, bilo da imaš i nudiš pivo, moraš da budeš lagan u komunikaciji. Ali ispod haube to je, svaki posao je neizbežno surov, težak, s mnogo procesa koji nisu tako zanimljivi. Ali kao što neko pametan reče, ne možeš da očekuješ da u poslu koji voliš nemaš i neku fazu koja ti se manje sviđa. Dakle, svi oni koji vide Fašketa i misle da je on veseo i uvek dostupan i druželjubiv, ne znaju ovu njegovu drugu stranu, da mora sve to da se postavi na zdravim temeljima i da budeš i tehnokrata često. Svako ima svoju tamnu stranu, jel?
bitno je da to prepoznamo i da kontrolišemo. Što nije uvek ni lako ni poželjno, nije lako jer mislimo često da smo najpametniji, da svi drugi greše, a nije ni poželjno jer u ovoj eri kada svi moramo da budemo korektni, da vodimo računa o ljudskim osjećanjima i da ne podignemo glas ni u jednoj situaciji, ja ne volim baš taj put i nekada treba pustiti da nešto eksplodira iz tebe, da prava emocija nađe svoj put i da u krajnjoj liniji ukažeš i poverenje onima s druge strane da to kada si oštar, buran i glasan znači da ti je stalo do stvari i da oni treba da budu takvi. Emocija je ključna za sve. Mi to dobro znamo i u zanatskom pivarstvu, da ima dobrih piva koje lošije prolaze na tržištu i ponekad loših piva koje se jako dobro prodaju jer bolje prolaze s emocijom kod kupaca. Tako da proizvodnja je ono što kažu samo početak i stvarno je možda i najlakše proizvesti, a taj, nazovimo ga marketing i taj plasman, to stvaranje emocije je najbitnija stvar. I tu se sigurno prenosi emocija osnivača, menadžmenta i čitavog tima koji učestvuju u proizvodnji. I bez te linije, od osnivača do onog ko toči pivo, te zdrave linije, nema ni dobre emocije i nema ni dobre prode. Ljudi to jednostavno osjećaju svesno ili nesvesno i to je ključ u ovom poslu. Tu imamo dva problema. Prvi je da ulazimo u neke teške priče i probleme u zanatskom pivarstvu, da država, rekao da nije odgovorna za naše probleme, ali trebalo bi kao u Evropskoj uniji, ako su oni tu uveli, možemo i mi, da se smanji akciza za zanatsko pivarstvo na pola akcize koji plaćaju velike pivare i da stvarno država kroz svoje organe koje ima vidi da li postoji narušavanje slobodne konkurencije na tržištu, jer svi znamo i vidimo da velike pivare pronalaze način za neki povlašćeni tretman na tržištu. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, naplate i generalno zaštite ugovora, to treba brže, bolje da se radi, mada mislim da to nije loše. Iskustvo Gvinta je da je nenaplaćena potraživanja mogao da naplati ukoliko je to hteo relativno brzo preko izvršenja, ali da ne zaboravim, važno je kako se same zanatske pivare ponašaju. U želji da šire tržište brzo, na kratak rok, vole da daju lokalima pivo, ne pitajući se ni kakav je onaj sa druge strane, da li će moći da naplate, brzo širenje mreže dovede do toga da ne možeš ni da naplatiš robu. Tako da je bar u Gvintu se iskristalisalo da je bolje imati manji broj kvalitetnih klijenata i partnera nego po svaku cenu svakome nuditi pivo. Imamo onaj formalni dumping za koji mislim da nije slučaj u našoj branši, to je da prodeš ispod cene koštanja. Imamo onaj neformalni dumping u smislu da je strategija nekih pivara da ipak preniskom cenom pokušavaju da osvoje tržište kako bi izbacili konkurente i verovatno nakon toga zagospodarili ili imali veće učešće na tržištu. Nije nelegitimno, moguće da bude kao strategija, samo je problem, mislim da će to mnogima da se vrati kao bumerang, jer ne možeš da izgradiš onu emociju, ne možeš da izgradiš imidž na tržištu, ne možeš da izgradiš položaj ako se predstaviš kao jeftin i da ti je to glavna stvar. Zanatsko pivo zapravo i više i nije toliko skupo kad se uporedi ta razlika između zanatskog i industrijskog piva i nema razloga da zanatski pivari sami sebi spuštaju cenu i da na taj način probaju. Čini mi se da ono kada vidim da je to više potez iz očaja, da kad ne uspevaš da napraviš brend, možda i kvalitet, da onda krećeš sa niskom cenom, a zapravo može se ispostaviti da je to potez očajnika.
Tako je. Proizvod može da se predstavi na različite načine. Dogma, recimo, i druge pivare koje su oslonjene na ale-ove idu na tu priču. To je jak i eksplozivan in dizajn i komunikacija. Gvint je u tom smislu svedeniji i proizvodi klasičnija piva i čitav nastup je mirniji. Dobro je što to odgovara i našim ličnostima, kako recimo vama u dogmi, tako i nama u gvintu i sve je to normalno. Tako da ne treba insistirati po svaku cenu da je to premium, da je dostupno samo retkima. Treba da bude premium po kvalitetu, to je nesumnjivo, po ceni da bude odmereno, ipak i primereno našem tržištu. Ali da, zanatsko pivo treba da pokaže da nije isto kao i neko drugo pivo na koje smo, konfekcijsko pivo. To je slučaj ne samo ovde, nego i u svetu. Mi moramo da se borimo. Mi, zanatski pivari, treba da budemo istrpljivi. Uspeh ne dolazi preko noći, pa i ako dođe preko noći, treba da razmišljamo o tome da je dug put pred nama, pa i onu priču da buduće generacije treba da znaju šta radiš i kako radiš, da to prenesemo na njih. Ovo je mukotrpan, dugotrajan posao i tako ga treba shvatiti. To je stvar i sazrevanja tržišta kod svih nas. U nekim zemljama gde je i preduzetništvo razvijenije, gde postoji kontinuitet poslovanja, i na strani ponude i na strani tražnje ljudi su navikli da postoji ta podvojenost. Umereno kvalitetan konfekcijski serijski proizvod i neke tržišne niše za kvalitetnije kraft proizvode, kod nas se ta kultura gradi na obe strane. Dakle, da prvo potrošači vide tu razliku, a onda da i proizvođači shvate da ne mogu da igraju između te dve strane i da jedino što ne sme da trpi je kvalitet proizvoda. Ako, dakle, zanatsko pivarstvo krene tim putem da kupuje jeftine, a lošije sirovine, ako krene tim putem da gleda pre svega konkurenciju i kako da smanji konkurenciju i njeno tržišno učešće, a ne da misli o svom proizvodu, o kvalitetu, o tom premium segmentu, to neće biti dobar put. Ali opet, kao da će se to vratiti kao bumerang. Ja sam siguran da ova srž ove priče zanatskog pivarstva, a to je kvalitetan proizvod na prvom mestu i onda kvalitetan put do potrošača, da je to nešto što će opstati ne samo kod nas, nego i na drugim tržištima. Apsolutno. Mislim da nema ni velikog prostora za nezadovoljstvo. Čak ni kod velikih brendova, a ni kod malih pivara. Osim ovog dela, da bi bilo dobro da možemo ravnopravnije da učestvujemo u tržišnoj utakmici, mi imamo svoje terene za igru. Moguće da pomalo to kreće da smeta velikim igračima, ali nije to još uvek toliko izraženo. Tako da u tom smislu, apsolutno, to nikome ne treba da bude opravdanje za eventualno loše rezultate. Vraćam se na to da svako od nas ima svoju priču i svako je gospodar svoje sudbine. U zanatskom pivarstvu u Srbiji svako do sada prolazi kako je zaslužio. Nema tu nekih nesrećnih okolnosti, nema tu priče da je neko nekoga favorizovao, kao, ne znam, u fudbalu trener me je voleo, nije menadžer ovaj onaj, ne. Svako za sada ima tržišne poslovne rezultate kakve je zaslužio. To nije ništa loše, to je zapravo samo dobar signal da ako dobro radiš, da ćeš dobro i napredovati.
voli futbal i za razliku od nekih voli pretežno domaći futbal. Navijač Crvene zvezde, tako da da. Pa ja sam mislio da nećemo igrati u Minhenu, da će nas volja žreba baciti ka severu Nemačke, ali pošto sam poslednjih godina izuzetno vezan za Bavarsku, ispostavilo se da mi jedini igramo dve utakmice u grupi u Minhenu, tako da je pažnja usmerena ka junu i ka našoj reprezentaciji. Za razliku od nekih mlađih dana, više ne filozofiram, ne analiziram objektivno naš fudbal, već se potpuno prepustim navijanju i iracionalnom stavu da ćemo biti prvaci. Dragan Stojković Pixi, rođen tačno 10 godina pre mene, prvi igrač koga sam pratio od početka karijere, još iz Radničkog i kroz Crvenu zvezdu, tako da je to za mene najbolji igrač ne samo u Srbiji, nego i šire. Rekog Dragan Stojković Pixi kao igrač, tog čoveka nakon završetka karijere ne poznajem, ne prepoznajem i ne priznajem. Profesorski posao, sada kada vratim film, za mene nije bio idealan, jer je bio pretežak put od toga šta ti radiš da vidiš efekat na mlade ljude. Svi smo kao studenti bili ipak najviše zainteresovani za polaganje ispita i u neke stvari smo se udubljivali tek kad smo završavali fakultet. Tako da taj deo kada ljudi kažu ja obožavam svoj posao kao profesora, ja taj deo nisam dovoljno video. Iako sada kada vratim film i vidim te svoje bivše studente i kada vidim da su uspeli na nekom mestu, to jeste satisfakcija. U ovoj fazi svog života i karijere, tu liniju od tvoje priče do konkretnih rezultata vidim mnogo brže i direktnije, jer u Mokrogorskoj poslovnoj školi tu je već poslovna edukacija odraslih, poslovna edukacija gde dolaze ljudi koji su već pokrenuli svoj posao, koji već rade u nekom sistemu ili u svojoj firmi i koji znaju da ono što čuju treba odmah da primene. Taj posao je i teži nego na fakultetu, jer student je student, pričao ti ovo ili ono, on će da sluša ili neće da sluša, a poslovni ljudi tekako dobro znaju da traže ono što očekuju na samom programu i u tom smislu je to u ovom trenutku za mene zanimljiviji i zahtevni posao. Sve moje priče, opet kada je čovek zreli pa vraća film, imaju neki zajednički imenitelj, to je bilo da se nešto gradi i da se pronađe smisa u nekoj kreaciji. Otud i zanatsko pivarstvo, otud i Mokrogorska škola, jer tu se vidi jedan deo Srbije koji nije često u javnosti. Preduzeća i ljudi koji rade u tim preduzećima, bilo da su to veći ili manji sistemi koji ginu na tržištu, koji nešto stvaraju, koji mnogo više nego ranije vode računa o ovome o čemu i mi pričamo kod zanatskog pivarstva, šta je tvoj proizvod i kakav je put tvog proizvoda do tržišta. Ljudi koji hoće da čuju i nauče i douče od makroekonomije do komunikacija u preduzeću i to je pravo osveženje. Na makronivou su priče uglavnom u Srbiji loše. Uvek su neki rizici, nestabilnosti, kako nam je BDP, kakva nam je inflacija. Na Mokroj Gori, u tom posebnom okruženju, se zapravo
vidi da postoji sjajan deo Srbije, mnogi ljudi koji kreiraju bolju Srbiju i to je nešto što je utisak koji ponesemo svi mi koji odemo i vratimo se smo pregovor. Na filozofskoj ravni problem Srbije je nedostatak kontinuiteta i pomankanje tog preduzetničkog duha. Mi smo imali sjajne privrednike u 19. veku i mi o tome i pričamo na Mokroj Gori, a onda raspad sistema i tek u poslednjih 20-30 godina oživljavanje tog duha i to jeste jedan problem koji ne može lako da se ispravi. U operativnoj ravni mislim da nam svima treba veća disciplina, svest da su procesi i organizacija jako bitni, da ne može sve da prođe na ideju, na entuzijazam, na sjajan nastup, da nakon neke prve faze moramo da podignemo svoje firme na viši nivo, na veći broj ljudi, na ulaganje u zaposlene, materijale, marketing i tako dalje. Dakle, da kao što mi lično rastemo, da tako i firma mora da raste, da ne zavisi od ad hoc odluka, od impulsivnih stvari, nego da to mora sistemski da se postavi. Da, svaka firma ima svoj životni ciklus i te neke faze. U ranoj fazi je bitan taj entuzijazam vlasnika, osnivača, menadžmenta. Tu ne treba gubiti energiju na suvišne detalje. Ima neki koji od početka misle da su korporacija, a još uvek nisu postali važni na tržištu, ali u nekoj fazi kad se stvarno razviješ i kad vidiš da je to sa dotadašnjim naporima neki vrh, onda stvarno treba ići i na to da dovedeš nove menadžere, da povećaš broj zaposlenih, da imaš i papirologiju, i proceduru, i standarde, jer ma koliko mislili da smo inovativni, da možemo na mišiće, u nekom trenutku ta mašina stvarno mora da ima više konja i da bi jače gurala. Apsolutno, ne odmah. Nakon tog inicijalnog perioda, čim se izvuče glava iz vode i čim si na nekoj zelenoj grani da ne moraš od danas do sutra da radiš sam i da naplaćuješ i plaćaš račune, čim uhvatiš dah, treba ulagati i u sebe i u druge. Nekako, možda u Srbiji, možda i svuda, lako ćemo platiti milione za neku mašinu, a svog zaposlenog ćemo tretirati kao neki materijal, kao da nije čovek ko ima taj kapacitet da jednako doprinese firmi. Pa se onda iznenađujemo što ljudi ne znaju, što su neljubazni, što ne znaju da komuniciraju, što dođemo do nekih problema. Generalno u svom radu sam najponosniji na to što sam imao snage da menjam karijeru u trenutku kada sam osetio da me muči dotadašnja karijera. Mislim da je to hrabro, ne po svaku cenu, ali treba priznati sebi da je život jedan i da treba da ideš dalje. A na toj liniji je i Mokra Gora, gde mogu da budem ponosan na to što sam se lepo uklopio u priču koja je već krenula i svojim odnosom prema stvarima našao tu frekvenciju koja odgovara onome što Mokrogorska jeste. Dakle, da ja prepoznam ono što se tamo radi, ali i da podstaknem taj razvoj, da upravo doprinesem ovome o čemu pričamo, da svojim radom uspostavim tu jaču strukturu, da dam svoj pogled na to kako se programi edukacije odvijaju, da doprinesem u organizaciji, pa da i sam budem predavač i da ljudima na odgovarajući način prenesem ono što radim.
prvi put sam u Mokrogorskoj video da ona misija koju svi negde imamo stvarno nešto suštinski znači. Često misije zvuče kao obične fraze, a ovde to stvarno nije slučaj. Kaže se da je Mokrogorska mesto gde ljudi, biznisi postaju bolji. I to jeste tako. I svaka reč je dobro odmerena. Nije slučajno što je to na Mokroj gori. Mnogo je teže odvući ljude na Mokru goru nego ih dovući u Beograd. Ali po ugledu na druge, ajde da kažem, dobre svetske škole, potrebna je dislokacija. Da li je to jezero, da li je planina, da li je Mokra gora, bitno je da se čovek izdvoji, jer za tih nekoliko dana, koliko standardno traje jedan program ili jedan deo programa, onda čovek može da vidi da je to subjektivno osjećaj mnogo veći, da se posvetio tim stvarima i više naučio. Svako otkrije nešto novo. Svi mi i iskusni ekonomisti i menadžeri mislimo da smo dobro vladali stvarima, ali kada čuješ ljude iz prakse koji nešto rade i znaju da prenesu to, ti vidiš da si negde tanak i da možda znaš ekonomiju i finansije, ali meke veštine, interpersonalne veštine, komunikaciju, marketing, sve to napredovalo, sve to drugačije. Možda si nekad učio na fakultetu, ali sada je to potpuno druga priča. Dakle, znanje je jedna stvar, veštine koje razvijaš, motivacija koju stekneš, ljude koje upoznaš, s kojima se i družiš i stvaraš poslove, to ne možeš da nađeš u svakodnevnom radu. Za ekonomiju se brinem manje nego za politiku i vrednosti koje važe u svetu, a to, nažalost, utiče i na ekonomiju. Mi često kritikujemo ekonomiju, ovaj sistem koji danas imamo. Ja sam veliki zagovornik toga da je ono što danas imamo najbolje što smo imali u istoriji. To je kapitalizam, to je kreacija, to je inovacija, to je stvaranje vrednosti i prenošenje tih efekata na najšire narodne mase. Međutim, baš te blagodeti koje imamo su nas malo usporile u ovom nekom drugom smislu. Političke elite nisu dorasle toj situaciji. I onda to širenje nekih vrednosti za koje ja već kao možda i stari čovek sada kada gledam iz tog ugla, počinjem da kritikujem i da mi se to ne dopada. Ta odgovornost na silu prema svemu i svačemu, ta lažna briga o svakom stvorenju i predmetu na svetu koja se očituje recimo kroz ESG kriterijume o kojima možemo dugo da pričamo i tako dalje, nećemo sad o tome. Dakle, lažna zabrinutost za druge umesto briga o tome šta je srž tebe kao čoveka, a iz te srži zapravo proizlazi i briga o drugima, jedan pošten, otvoren, korektan odnos, gde i ako kažemo nešto što je oštro i neprikladno u prvom trenutku, ne znači da smo protivnici. Tako da u tom smislu mislim da će svetska privreda i dalje da se razvija uz uspone i padove, ali da te društvene elite, nadam se da neće konačno pobediti i pretvoriti ovaj svet u neko licemerno mesto. Bitne su te ipak tradicionalne vrednosti o kojima pričamo, mada to u startu ružno zvuči jer diskvalifikuje one koji nemaju možda neke tradicionalne vrednosti ili bar neke te efekte tradicionalnih vrednosti o kojima možemo da pričamo. Bitno je gde živiš, bitno je mikrookruženje. Dakle, tvoja kuća iz koje si potekao i kuća kakvu si izgradio. Da to bude okruženje u koje se rado vraćaš. Džabe ti milioni ako izbegavaš da odeš kući jer nema ljubavi između tebe i partnera. Da li je to supruga, suprug ili šta god, to je manje bitno. I u tom smislu je to tradicionalno da mi za sebe stvorimo okruženje gde smo svoji, gde smo otvoreni, gde postoji ljubav i neka harmonija. Bićemo bolji ljudi
i za sebe i za druge. Ako tog nukleusa nema, sve će biti mnogo teže. Ja nisam siguran kako smo se prvi put videli i susreli. Znam da smo zapravo došli Gvintovci na otvaranje Dogme, kada još nismo imali ni Taproom, tako da je to ljubav od početka, od prvih dana. U svakom slučaju. Na prvi pogled. I opet smo se sreli na toj ljudskoj osnovi. Neko je pametno rekao, velika je laž kad u biznisu kažu ništa nije lično. U smislu kao ovo je posao i tu lične stvari ne trpe. Ne. U biznisu je sve lično i tako treba da bude. Ko ti energetski ne odgovara, s njim nema ni druženja ni poslovanja. Okrenuo sam krug, pijem sva Dogmina piva, vrlo rado ih probam, tako je bilo i s drugim kolegama, a vratio sam se Svetioniku kao jednom odmerenom pivu, jer kažem, kao lageraš ipak, volim da probam svaki ale, ali mi agresivni ale-ovi manje prijaju. Dogma je stav koji se ne preispituje, dakle nešto što sigurno važi. Moja dogma je da je glas unutrašnjeg bića jedini ispravni glas, da treba da ga slušamo, taj glas nas vodi kroz život. Nećemo skakati na svaku loptu i menjati sebe u karijeri ili životu, ali ako baš uporno i dugo čuješ taj svoj glas, prati taj glas i doći ćeš na dobro mesto.